do sada u delu trase desne kolovozne trake, zapravo ovo je leva kolovozna traka, vozimo se mi u levoj kolovoznoj traci gledajući, idemo u stacionažu pa je zato tako zovemo, dok je u postupku konstrukcije razaranje postojećeg trupa puta i pravljenje desne. Već se radi, da. Da, ovo je leva kolovozna traka, ovo je desna kolovozna traka, ovamo ona je u stvari, radi se konstrukcija te... Već radi asfalt. Pa, rade tako. Radili su pre toga sve što se trebalo. Što je ovo tako kose, ovo nadvožak? Pa, konfiguracija mu je tako. Teren je tako. Da. Vamo s desne strane prolazi taj paralelni put, ne vidite ga od ovih od ove kosine. Ovo je jedna privremena deponija sa leve strane. To ćete ukloniti posle. To će se ukloniti posle. A ovamo s desne strane je taj put koji ide preko brda gore. Ili brdašta, kako bi rekao. Sad ćemo da ga vidimo iza ovog spusta. To je ovo. Tako je to. Dobro, više ne ide u brdo. Ovdje je ono što rekao ste da kad se skida asfalt da dajete. Da, imamo veliku količinu tog asfalta, drobljenog asfalta koji je uklonjen i tu se postavlja kolovozna konstrukcija i drenaža i sve ostalo što ide. Ovo vidite, to je taj asfalt koji se skida i daje se, to je vlasništvo Puteva Srbije i Putevi Srbije to ustupaju lokalnoj zajednici na korišćenje. I lokalna zajednica od toga radi rehabilitaciju, da, ili konstrukciju novih kolovoznih konstrukcija. Znači doda se bitumen, malo veziva se doda i onda i se to može da se koristi. Ma kako da ne, pa većinu tih puteva lokalnih ljudi rade, mislim lokalne zajednice rade od toga, da, kako da ne. On je strugan, doda se malo bitumena u određenom procentu, koliko kaže projekat, i na tu kolovoznu konstrukciju i onda imamo novi put. To je jako interesantno pred izbore, ko će više da uradi toga. Ali to već nema veze s nama. Da, to ima veze sa nekim drugim. Da, ogromna je količina, tako da ako je lokalna zajednica raspoložena da učini svojim građanima neki plezir u asfaltiranju, eto, dobili su može da koristi materijal, gratis i tako dalje. Vidite, ovo je jedan nadputnjak koji će uskoro biti gotov i trebalo je već da bude završen, koji vodi do ovih njiva sa leve strane koje su tu i lokalna ta populacija je prvo bila protiv, a sad su shvatili da taj deo... A da, kad se ono pravilo one proteste, nemaju odakle da izađu. Da, e sad, to bi vam isto objasnio, ovde se u ovom delu ovde nalazi 200 hektara njiva, oranica. Pa sa leve strane. Sa leve strane. Ne radi puno meštana tu zemlju, relativno malo ih radi, ali gledajući projekat kao neko ko se bavi tim stvarima, mislim da je ovde idealna zona za postavljanje neke industrijske zone, nalazi se blizu reka, železnica i taj neki tamo, kako se zove, veza s autoputem i tako dalje, tako da je prosto idealno mesto za stvaranje nove industrijske zone. Ovo je škola koju je firma Rubau u nekoj kombinaciji rehabilitovala i uzela da koristi za svoje potrebe, a posle će biti vraćena. Vraćena. Evo vidite ovde, ovo je deo oko koga je bilo problema. Tu je napravljen, zatvoren je jedan pločasti propust, kuda su
meštani prolazili, ali je zato napravljen proširenje oko i ispod ovog mosta ovde, vidjet ćete, koji ćemo sada da pogledamo. Aha, ovi su sada asfaltirali, prema se popravili. Da, dobro vidjeti. Znači, tu je napravljen regulacija te rečice koja je i ponornica i presušuje u toku godine. Vidi se lepo da je reka kanalisana, da je obrađena i ispod ovog dela ima i sa leve i sa desne strane reke mogućnost za prolaz traktora. Jasno, ispod nas. Da. Ovaj most se, mislim, ukida da bi se napravio odgovarajući koji odgovara kvalitetu autoputa, a sredina može čak da se koristi za prolaz kombajna. Bravo. I tu su napravljena dva puta, jedan levo, drugi desno, do železničke stanice koja se nalazi malo dole niže. Ali pojavio nam se drugi problem, to pogledajte gore, počelo je da se odvaljuje brdo. Aha. Mi smo izmestili tu, kako se zove, tu treba da prođe put. Mi tu po sinu zovemo Benetton, zato što je prosto zasvećen od svih boja i tako dalje. Kako izmestimo koji deo, tako nam se obruši i zemljište, kvalitet tog zemljišta je jako loš i stalno je, da kažem, podložan novom odvaljivanju. Zato ste ovo obezbeđenje uradili? Obezbeđenje kod sine se u principu radi, ali i pored tog obezbeđenja je došlo do odvaljivanja jednog dela stenske mase ispod... A ovo ćete očistiti sve ovo brdo, je li tako? Pa to brdo treba da bude ukinuto, da kažem, dislocirano i tu da prolazi trasa autoputa i tog paralelnog puta, znači u punom profilu 6 plus 1 traka, znači 3, 2 kolovozne zaustavna puta 2 i 2 trake tog lokalnog puta. Evo vidite, on se posle pojavljuje tamo i ide gore. To je ovaj put. Jeste. Nekomercijalni će ići gore. Pa vidite ga tamo. Ne? Da. Ne gore, nego evo. Ovo je taj, da. Desno od njega. Desno od ove desne. Sad je čifrik, to vam je najkomplikovanije.